I veliki pozdrav i dobrodošli u moj najnoviji video nakon malo duže pauze od dve nedelje. Konačno sam krenuo ponovo sa snimanjem, okrečio sam sobu, spremio sam svoju sobu, radio sam neke poslove i tamo vamo jer mi je financijska situacija jako malo zajebana i morao sam nekako da se iščupam iz te gungule pre nego što izvršim samoubistvo. Ali nema veze, uglavnom možete primetiti verovatno neke nove promjene ili ostalo, možda vam nešto neugodno, možda vam nešto nelogično, možda vam se nešto čini drugačije. Ne, nisam postao ništa lepši i nažalost postati ništa lepši neću verovatno, ali uglavnom možete zaključiti da je neka razlika u pozadini. Da, upravo ste, ukoliko ste provalili neku razliku, to je u pitanju ormar. Moj stari ormar, jako poznat ormar, zašto jako poznat ako niko nije do sad shvatio ili se neko priključio tek mojim klipovima ili nešto. Moj ormar je jako bio poznat po tome što je imao jednu foliju preko njega. E sad će neko pametan reći, pa što foliju? E pa ja ću lude reći, zato što sam nešto švrljao u osnovnoj školi, što nije trebalo da švrljam, i naravno kako sam rastao, dolazile su devojke, dolazili su moji drugari, normalni ljudi, i ja sam jednostavno morao to da prekrijem folijom jer sam pisao markerom svašta i to sam otkrivao u nekim klipovima šta je otprilike pisalo. To je skad, seksi skad, kurac, pička, sisa, seks i ostalo. Međutim, ima jedan deo ormara o kojem nisam pričao i želeo bih sad da popričam, i kao što sam rekao i najavio na svom Instagram profilu, otkriću šta je konačno pisalo na tom ormaru ispod te folije. Elem, zajebao sam se u koracima i svoj stari ormar sam demolirao, tako da ne mogu da otvorim trenutno da snimim video kako skidam foliju, ali sam slikao, ko da sam znao, slikao sam to i poslao svojoj devojci i poslao drugim mojim bliskim prijateljima da se slade na mojim blamovima. Da, ta stranica koja je prekrivena folijom je jako, jako, jako velika blamaža. Ja ne znam zašto ovo radim. Definitivno da sam malo normalniji, ovo ne bih radio. Jer niko normalan ne bi ovako nešto uradio. Ali ipak obećao sam i taj ormar je prošao svašta sa mnom. Naravno, otkriću, budite strpljivi, otkriću, pokazat ću sliku, otkriću, ali moram malo duži video da napravim. Tako da, bit će zanimljivo, samo pratite fabulu, samo me slušajte, bit će zanimljivo. Elem, ujebote, ala ozvanja, sad bez ormara, ovaj eho, jebo majku. Idemo dalje. Elem, kao što sam rekao, taj ormar je dugo, dugo, dugo već je sa mnom, dugo sam ga koristio i taj ormar doseže još iz osnovne škole. Dobio sam taj ormar kada sam dobio svoju prvu sobu, znači prvu i jedinu i trenutnu sobu u kojoj sad obitujem i kuntam i ostalo. Znači pre toga nisam imao sobu, ovo je bila Ujakova soba, ja sam spavao tamo sa majkom i uglavnom Ujak se preselio dole i ja sam dobio svoju vlastitu sobu. Ja to nisam mogao da verujem, to je za mene bilo nepojmivo, ja imam svoju sobu, mogu da trkam kad hoću. Uglavnom, ja sam dobio svoju sobu, imao sam samo stočić, sto, krevet, ormar, DVD player, onaj DVX i neki televizor, onaj televizor sa katodnom cevi. I bukvalno to je bila moja sobica, ja sam to uređivo kako sam ja želeo, voleo, uglavnom voleo sam me tako to da pickam i ostalo. I nemam pojma, tu ne da oko 8. razreda, ja sam bio u pubertetu, karalo mi se i sve to tako. I ja sam odlučio da je jako pametna ideja da od te neke 2010. 2011. Napišem svoje neke misli.
Ali, shodno tome što sam ja u pitanju, to nisu neke normalne misli. I da, sada ćemo početi sa mojim ormarom. Kao što možete vidjeti, ovo je unutrašnjost mog ormara. Naravno, spoljašnjost ormara je također bila prekrivena folijom, a tu je pisalo ono, kurac, sisa, pička, seksis, kade, seks, anal, ono normalno što mi se vrtalo po glavi u to doba, a i danas. Međutim, unutrašnjost ormara je mnogo gora, a također je bila prekrivena folijom iz jako dobrog razloga. Međutim, kao što možete ovdje vidjeti, prvo što vam spada ovdje u oči jeste moj rukopis koji je, blago rečeno, užasan, jer ja pisano jedino pišem kada moram da se potpisujem. Ukoliko želim da neko pročita ono što sam ja napisao ili ja da pročitam, ja moram to štampano, jer druge nema. Znači, ne možeš da pročitaš ono što sam ja napisao napisano. Uglavnom, kao što možete ovdje vidjeti, imao sam razne ljubavi ovdje u to doba. To je bilo, ja mislim, presek 8. razred na prvu godinu srednje škole i tad me je pubertet udarao. Međutim, kao što možete vidjeti ovdje, imam jednu kaču, imao sam jednu kaču iz Kragujevca, ono iz nekog razloga me je blokirala na Instagramu, samo zato što sam nakon 5 godina našao njenu adresu i našao njen Instagram i rekao da i dalje osjećam nešto prema njoj, ali uglavnom, ne znam zašto me je blokirala, ali uglavnom, kao što možete vidjeti ovdje, piše kaća, 24.8.2010. to je datum kad se ja zaljubio. I kao što možete vidjeti ovdje su moja neka deformisana srca. I ovdje piše ljubav moja, moje srce za uvek. Vidi se da sam bio nevin i da nisam umočio nikad u životu. Ali uglavnom ovdje imamo jednu devojku, drugu devojku koju sam naslovio kao Kiša. Iz nekog razloga privatnog koji neću da otkrivam zašto. Međutim, u stvari otkriću zašto, neće se prepoznati, zato što dan kad sam se sreo sa njom i kad smo se smuvali, ja sam dobio, umalo nisam dobio upalu pluća jer sam pokiso ko kurac. To je bilo 22.5.2011. i kao što možete zaključiti, nisam čekao, kao ni u to doba nisam čekao ništa, jedna dođe, druga ovdje ide, tako dalje. Međutim, kao što možete vidjeti ovdje, bio sam jako dobar i u engleskom jeziku. Naime, pisalo je Scat Master of the Bitches. Nije se moje umeće u engleskom jeziku i u drugim jezicima nije se promijenilo ništa, tako reći, unazađujem se i ostalo. Međutim, to je bilo, da, isto od tog doba to je bilo skad, znači ja sam sam sebi dao nadimak, što je plus još više jadnije u svemu ovome, u celoj ovoj priči, ali nema veze, i ovdje sam se potpisao kao vodnik u propast. U celoj srednjoj školi ja sam otišao u klonju i ispisao celu klonju vodnik u propast ili, kako sam ono, princ na belom horsu. Sad kad to malo bolje razmislim, kad to kažem na glas, ne čudi me što nisam jebao ništa u srednjoj. Jebiga. I evo, održao sam obećanje koje sam dao da ću skinuti foliju i pokazati šta je pisalo ispod na ormaru. Međutim, ovo sam mogao uraditi za neki specijal ili nešto kao ja se blamiram. Međutim, ja sam se toliko izblamirao puta u životu da mi ovo nije ništa. Ja sam se adaptirao. Znači, moj mozak i moje telo se i organizam se adaptirao na blamažu. Retko kad ja mogu da kažem ujebotar sam se izblamirao. Naravno, razlog svega ovoga jeste zabava za vas i da održim obećanje i ostalo, ali također razlog zašto sam ovo uradio jeste da pokažem da niste samo vi bili jadni u osnovnoj i srednjoj školi, mada mnogi će reći, govori za sebe, ja sam bio cool i ostalo, mada ima oni budala što su bili cool i u osnovnoj školi, jebo majku. Sećam se jednog Koste, skoro sam pričao sa njim, on je bio u osnovnoj školi do 4. razreda, bio dobar lik, vrstine pičke sve oko njega, ovo ono, naš, digne lik, digo lik, onako onu čubu, brate, onako jež, znaš, onako sa onim vazelinom, ovi bre, onim, kako zove, onaj gel, da, digo ovako, znaš,
Ja otišao kući, mamo mu, ja gledam ono sve ribe oko njega u pičku, ma ima novu odeću, nove patike, sve ono, ima par, mislim ono, njegov ima i para, sve to, ekskurzije, more, džabu, šta već, Digon Ježić igra futbal, Nike patike, Adidas, šorcevi, majice nove, svake nedelje, ovo ono, ja furam, brate, imam toliko probučenih majica da ono nije majica, nego ono, bukvalno zakrpama i nosim zakrpu, ne nosim više majicu, nema majice, znači sam, ono je ostala zakrpa, brate, znači ima jedno 10% majice, 90% zakrpa. Međutim, vidim ja on digo onu naš, onaj ježu pičku mati, rekao mu, mamu mu jebe, možda je ovo, znaš, zbog ovoga, ono, pičići idu za njim. Dignem ja onaj jež, znaš, onako, dignem ja jež i odem ja, igrali tamo futbal, otku znam, tamo na terenu, to je bilo 4 razred, i ja odbranim njemu, znaš, on uvek bio u napadu, igrao dobro futbalicu, ja bio slepac, ono, nisam znao da driblam, nisam ništa, deću, ja sam isto više smotan i ne veruju mi za go, mene stavili u odbranu, znači, bukvalno svaki put se lopta odbije od mene i svaki put mu udari u glavu, a ja sam bio odbrana, tutto punito, znači ono, jebo kevu, sine, koliko sam ja odbran, znači, ne može lopta pored mene, ne može lopta, makar izgubio zube i sjebale mi se naočare, kao što par puta sam tako slomio naočare, jer neko mi zvezno loptu preko face, ali uglavnom, nikad, jako retko lopta prođe pored mene. Elem, ja odbranim njemu, znači, on se naljuti i kaže, šta si ti digo te, kao, šta si digo ti tu kosu koju ješ, pička materina, ja sam tebe i preko prekopirao koji kurac, šta ti mene vređaš ovdje, ja tebe prekopirao, ti treba da budeš ponosan zašto sam ja tebe prekopirao koji kurac, i dođem ja, nađem ja njega na Instagramu pre jedno par mjeseci i kažem, slušaj brate, onaj put, znaš on kad smo se pobili pre 10 godina, brate, ja tebe prekopirao, brate, znaš što si ti bio cool, imao pičke neke najjače, ja je bio slepac, brate, u nekom dronjavom duksu, otku zna, brate, duva, promaja, olika rupa, rasek ko se kad sam preskakao neku ogradu i tako 3 mjeseca nosio to u dukselicu, nisam ni znao da mi je bušno. I, a on imao para, brate, on, znači, ja njega prekopirao, brate, ništa, ono, ništa pičke, mamu, i je, ovako, ja, znaš, digu kosu, nijedna ništa, brate, i dalje mi izbjegavaju, rekao, šta je ovo pičku, mate. Tako da, eto, ljudi, ukoliko ste uživali u ovom klipu, ostavite like kao znak podrške na moj povratak i ostalo, jer će mi to zaista pomoći da izguram dalje, jer sam napravio jako veliku pauzu 2 nedelje i imao sam nekih problema i ostalo, međutim, to nije bitno, neću to da eksploatišem i ostalo, moji problemi imaju i drugi probleme i ostalo, tako da, eto, veliki pozdrav sve vas, nadam se da ste uživali u ovom video klipu, meni je jako drago što sam se vratio i vidimo se u sljedećem, ćao! On meni, šta si ti digo taj ješ, pa ja tebe prekopirao, ako prekopirao ja tebe i ti mene grdiš tu i napadaš me samo zato što sam ti ja odbranio loptu. E Kosta, mogli smo biti drugovi.